Fudbaleri Zadrugara su hit proleća u Kolubarsko-Mačvanskoj ligi, zabeležili šestu prolećnu, petu uzastopnu pobedu. Danas su savladali odličnu i iskusnu ekipu Brezovice sa 2:0 i maltene pet kola pre kraja obezbedili opstanak, što je malo ko očekivao. Gospodine Spasoviću, iskrene čestitke za dobre igre, a naravno rezultate. Kako ste vidjeli današnji meč? Pa, kao što ste vidjeli, u prvo poluvreme uopšte nije bilo lako. Imali su tri zicera koja su promašili, nismo ni mi iskoristili neke dobre situacije, ali to videlo se drugo poluvreme, da smo spremniji dosta i na taktički disciplinovani i to je dalo rezultat. Utakmica uopšte nije bila laka, ali zaslužena pobjeda. Čestitam mojim momcima, stvarno sam srećan i ponosan na moje momke. U ekipi Brezovice dosta igrača ima koji su igrali godinama u Srpskoj ligi. Pola jedinstva sa UBA, tu je Hošić koji je čak imao inostranu karijeru u Rumuniji. Ekipa za svaki respekt, ali vi ste disciplinovanom igrom, borbenošću i pre svega lucidnim potezima Jerinića Mlado koji je postigao ova pogotka pokazali da ste s pravom hit proleća. Pa, tako je. Kao što znate, 95% igrača u ekipi čine Lajkočani. Tako da, što ste vi rekli, jesmo hit proleća, s obzirom da smo kuće primili, nismo stvarno primili jedan gol pogodak, a dali smo 13. Stvarno, odličan rezultat. O opstanku više ne razmišljate, sigurno da vam je zagarantovano četvrta pozicija, što je malo ko očekivao, ni najveći pesimisti, vaš Andreja i Raša Filipović nisu očekivali takav rezultat, vi ste to pokazali na terenu da ste napravili jednu homogenu ekipu koja vlada veliko drugarstvo i to je, čini mi se, najveći kvalitet. Jeste, sećam se ovde protiv Divaca drugo kolo, kada smo igrali kuće, rekli ste da nam prestoji grčevita borba za opstanak, bili ste u pravu, tako da... Evo, osmo kolo, već smo obezbedili opstanak, što ste rekli, učvrstili smo se sad, posle ove utakmice na toj četvrtoj poziciji, gde bežimo ekipi Brezovici 7 bodova. Tako da, predstoji nam jedan lakši period, gde ćemo dati i ovim mlađim igračima šansu. Po narednom kolu gostujete ekipi Ribnice koja se grčevito bori za opstanak. Danas su nekoliko vaših najiskusnijih igrača zaradile žute kartone, tako da nećete moći računati na uslugu Aškovića, Jerinića. Pa to je prilika da neki mlađi igrači se razigraju i probaju da se nametnu za naredna kola. Pa kao što sam već rekao, ekipa Mionice je uvek nezgodna nama tamo, ali nije nikakav problem, imamo taj rezultat sad iza nas i daćemo mlađim igračima šansu i idemo dalje.